vuci sad, vuci. Ne, ništa. Samo vazduh da uhvati, kad uhvati vazduh on je gotov. Samo se digne gore, nek digne glavu. Da, moje ima ovo jače od 10 kila. Ovo ima 10 Ima. 10 kila. Jak je, majko moja? Ako nije. Ti još bio Ona kako bio. ti da on bio tamo daleko. Pa da. Daleko da. Sad će ona kupa kuda. Ako ga ne vode na kuću. Ne, može. Beži. Beži. Ja sam čovjek iskrivio, jevo. Nabi mu usta ako može. Bravo. Bravo. Ajmo, brate. Bravo. Bravo. Šta? Ima 15 kila. Preko. 20 kila. Ima 15 preko 15. Tako mi se... Čekaj se sad. Da mi ne pobegne ko on. Da je pobeg? Čekajte se. Nekad što već Nije, pazi na štab, digne mu štab, zgazit će neko štab. Sjebet ću štab. Čekaj. Ima neko klešt. Ima 20. Ti izmi telefon svaki rok. Zakači sam ga povuši. A vidio sam ga ja. Daj ti telefon. Ti ga zabaci i zakačuje se. Nije bre, uzo je regularno za usta. Pa da. Pogledaj. Za gornju. Da. Regularno. Slikaj ga. Pazi. Nema čime tu žvala, kurac, nema onda je. Ali da ti je obe trokavke za gornju vilicu zdrobio bi ti to. Ovo telefon. Bravo. Bravo. Stikaj se ti si mi veći, je on... Viš koliko je veći od njega. Slikaj njega čoveka. Pazi na trogram. Aj, neka slika čoveka.